U okrugu se očekuje prosečan prinos kukuruza od 4 tone po hektaru, kažu stručnjaci. To je nešto manje u odnosu na предкојих godina, ali pamtimo i znatno vošije godine kada na pojedinim parcelama izostane prinos, kada bude jaka suša u julu i avgustu mesecu i tako da sve to vidite promenljivo iz godine u godinu. Skinuto je kukuruza do sad značajne površine za silažu i taj koji poljoprivrednici Uh, su planski naseljali za silažu. Sada dosta poljoprivrednika kod nas uh, hoće da sačeka malo sa ovaj, berbom, jer je znatno uh, manji posao ako uh, radi berbu u zrnu, a imamo veće uslova i dosta poljoprivrednika radi berbu u zrnu. Vremenski uslovi diktiraju berbu, ali se sa time ne završava posao na ratarskim imanjima. Ima dovoljno važnosti u zemljište, često je uh, puta godine ne dozvoljavaju и за кукуруза и уклањања значи жетвени хвостата као на кукурузовине не дозволува се даја обрада земјишта често због суше. Сада е сигурно влажно земјишта на некој добром, да тако кажем физичком станју, добром физичком станју, то физичко стање, добро физичко стање, тоа физичко зрелост сам јас поменув за обраду да би могла, могла и за тоа брзо да се уради uh, припрема, unos djubriva normalno i duboka obrada u zavisnosti od toga šta se planira na tim parcelama. Ako planiramo pšenicu, moguće je i neka priča obrata, obrada uz unošenje žetvenih ostataka je tako i unos djubriva i predsetvena priprema i setva pšenice u oktobru sada. Optimalni rok za setvu pšenice kao osnovni preduslov za dobar prinos je, kaže Vidanović, između 10. i 20. oktobra.